Pa, nisu ti se ne jutro srano, nego tek sad su krenuli da piste, ali da li će to da završe, da ćemo vidjeti. Malo kasnije prevoze sve. Pogotovo mi koji smo malo ćava i to. To je malo komplikovano, ne može izaći, to mu se brzo. Nisu, iskreno. Pa čiste su koliko mogu da bude u čiste kad pada ova kasa. Moglo bi i bolje, ne sporim, ali... Verujem da se trude, ako me zbog toga pitate, zbog komunalnih preduzeća, da se trude koliko ja sam, na primjer, tu iz predgrađa. Video sam jutro zidu u Ratovcima. I da čiste. A mi malo hoćemo više, pada sneg svuda u svetu, pa i kod nas. Ne, nisam neki njihov fan i obožavalac, ali ovi ljudi, bar iz javnog komunalnog, se trude da počiste koliko mogu. Ja. Dovoljno, trebalo bi malo više. Da, sada su ulice prohodne, JKP Šumadija, Čistoća, čisti dobro da sada. U gradu je sad, sve je stabilno da sad. Kad bude prestala padavina, da će svi prioriteti biti učišćeni u gradu. I ulici, savjećeni, sve.